Organizaciji ženskog futbolskog kluba Jedinstvo 2014 u Pirotu će se od 26. do 28. avgusta održati prvi međunarodni turnir u ženskom futbolu. Memorijalnog je karaktera jer se organizuje u znak sećanja na Bojana Đurovića Đuru, jednog od osnivača kluba. Prvi memorijalni međunarodni turnir Bojana Đurovića Đure radi, to je u stvari da se ne zaboravi lice, odnosno čovek koji je organizovao, napravio i osnivao, da kažem na kraju, ženski fudbalski klub 28. jula 2014. godine. U jako teškim uslovima, možda ga neko i nije razumeo, ali dobio je podršku mnogih koji su mu pomagali u tome, stvorio skupštinu, upravni odbor i krenuo. Tako da uvek su mu bila ta deca u glavi, da što više radio je na popularizaciji, na omasovljenju. Na turniru učestvuju četiri ekipe, po dve iz Srbije i Bugarske. Rezultati utakmica će biti u drugom planu, ali je turnir poslednja provera za naš klub pred start sezone. Dolazi Nacionalna sportska akademija iz Sofije. To je klub koji je višegodišnji prvak Bugarske. Klub Paldin Plovdiv iz Bugarske isto takođe jedan od boljih klubova, tamo se bolje kotira. Klub sa jakom organizacijom gde smo bili na turnir, gde se radi dosta kvalitetnih devojčica. Naši prijatelji Zemuna i naša ekipa. Na vreme smo počeli pripreme ove dve utakmice koje igramo protiv Sportske akademije Sofije i Paldin iz Plovdiva će nam biti ujedno i dobra provera pred prvenstvo koje počinje 15. i 16. septembra, tad očekujemo Jagodinu. Turnir će svečano biti otvoren u nedelju 26. avgusta u 10.30. Potom su na programu dve utakmice. I u ponedeljak program takođe počinje u 10.30. A narednog dana, 28. avgusta, ženski fudbalski klub Jedinstvo i Zemun će svoju utakmicu odigrati od 15 sati kao uvertiru u 62. finale Kupa grada u fudbalu.